Evo ovako, tim da kažem krimosima, i poštenim i nepoštenim, bio sam mama Tereza po Evropi. Evo, na primjer, taj Luksemburg, počet ćemo od njega. Sedeo sam kod Mitketa u Amsterdamu, gdje se skupljamo mi Jugovići, pošteni i nepošteni, kafe Parma, kod Mitketa. Idemo dalje. Oko 9-10 sati uvečer zove me neko, mene traže, tu nas zovu telefonom, kao i u Beču, u nekom hotelu, u hotelu što nas zovu, ili u Milanu, ili ovdje, ili onda, gdje živimo uglavnom, gdje se krećemo. I zovu mene, traže. Ja se javim, zovu me dva momka, jedan iz Železnika, zovu me sa aerodroma iz Luksemburga, policija u stvari dozvolila im da me zovu, u pritvoru su. Zovu me jedan iz Železnika, a jedan je iz Velike Plane, mislim. Živi su oba. Nećemo da govorimo imena. Da dođem po njih, a da ja garantujem da ih vozim za jugu, da ih ne bi protarali avionom. Ja im obećam da ću doći. Ja dolazim u Luksemburg, na aerodrom, kod policije. I policija pita da li ja hoću da ih vozim, da li garantujem, potpisujem za njih, kao mama Tereza ili policija, i ja ih vozim. U stvari, nisam ih uzeo tu, nego su ih vozili ova luksemburška policija u kombiju do granice Francuske. To je 20 km. Tamo meni predaju, u stvari, policiji na granici i meni, i ja sam na granici s njima. Drže nas 20 minuta kontrola, nisu se Francuzi baš obradovali tom dolasku, ali šta će? Nemamo zabranu, nemamo ništa, nemamo krivična dela, puštaju nas. Ja istim znam jedan prelaz iz Francuske za Belgiju, prelaz, da li je Belgija, šta je, koja je granica, ne znam tačno s kim se graniči tu, a zove se prelaz Morder, gde nema, posle 10 uveče, nema policije, možda prođe ko će, pošto sam specijalac bio za granice i vožnje po Evropi. I ja ih vozim odmah na tu granicu i vraćam ih za Amsterdam, mesto za jugu. I gore dolazimo i to se završava. To je ta emisija. Luksemburg, policija i ja, i Francuzi i ostalo. Spasio sam ih da ih ne šupiraju za jugu. Ne proteraju, Švabe kažu, šupiranje, proterivanje. Evo, samo ću malu digresiju da napravim, nisam rekla da ću vas to pitati, ali pomenuli ste Francusku i u nekom našem neformalnom razgovoru malo smo prokomentarisali i trenutnu situaciju u Francuskoj, i vi kao čovjek koji je obišao celu Evropu i koji je sigurno jedan deo svog života ostavio, da li u Parizu ili nekom drugom gradu, sigurno ste dobar sagovornik za komentarisanje ove sada situacije tamo. Pa evo šta da vam kažem, ovo što se desilo, ubili su ovoga dečka, Azijanta, šta je, ne znam, nije, ali dozvo iz Azije, valjda, došljaci. A da vam kažem, Evropa, Belgija, Amerika i te zemlje koje imaju kolonije po svetu, a još, to su unuci i praunuci od tih robova njihovih, a ima i koji su tazi stigli, sad, koji su izbjegli ovako i onako i normalno došli.